U Novom Sadu danas nema blokiranja ulica kao juče. To nije klasična blokada, to je teror manjine nad većinom. Imate sedam ili osam pametnjakovića koji misle da su dovoljno hrabri i mudri da blokiraju život u jednom gradu, rekao je gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Za vreme političke vladavine, oni koji podržavaju i organizuju proteste, došlo je do povećanja akciza za 54 odnosno ukazom Borisa Tadića od 2009. godine. Ova vlada nije podignula akcize za gorivo ni za dinar, naglasio je Vučević. On je rekao da niko građanima ne osporava pravo da iskažu svoj stav, da protestuju, da izraze nezadovoljstvo, ali u skladu sa zakonom i da ne mogu da remete život drugih građanja. Krajnje je vreme da sve državne institucije reaguju, da oni koji krše zakon budu sankcionisani. Ako god želi političke stavove da izražava u skladu sa zakonom, ne sme mu faliti dlaka sa glave, zaključuje gradonačelnik Novog Sada.